Prvo je dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Tako je, kao što si rekao, pričamo ovog jutra o vantelesnoj oplodnji sa Nadicom Adamović, šefom odseka službe dečije zaštite gradske uprave. Nadice, dobro jutro. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Kolega Borivo je najavio, poslednja sednica gradske skupštine je takođe imala jednu od tema vantelesnu oplodnju. Da čujemo šta su to odbornici na poslednjoj skupštini grada usvojili. Ovako, na poslednjoj sednici Skupštine grada, koja je bila 6. jula ove godine, dakle, usvojena je izmena odluke o isplati novčane pomoći bračnim parovima radi obavljanja vantelesne oplodnje, a odnosi se na pomeranje starosne granice žena. I u tom smislu starosna granica žene pomerena je sa 42 na 45 godina. Ova izmena značajna je zato što se javljaju u praksi pojedini slučajevi kojima u pokušaju vantelesne oplodnje prethodi duži niz godina lečenja i pripreme. Inače, za 2018. godinu u budžetu izdvojena su sredstva za ovu namenu u iznosu od 2 miliona 600.000 dinara. Ova novčana pomoć ostvaruje se tako što parovi koji odlaze u privatne klinike dobiju sredstva u iznosu od 100.000 dinara, a parovi koji odlaze o trošku države, odnosno koji se upućuju na proces preko Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, jednokratnu novčanu pomoć u iznosu od 30.000 dinara. Ovo je, dakle, populaciona mera, jedna u nizu mera koje sprovodi grad sredstvima iz budžeta grada. Zakon o pronatalitetnim merama takođe i tu ima nekih izmena. Lokalna samouprava svakako mora da sarađuje i sa državom. Da čujemo koje su to novine u zakonu i kada će one u Pirotu biti i počete da se primenjuju. Ovako, dakle, služba dečije zaštite, odnosno gradska uprava, sprovodi i poverene poslove od strane nadležnog ministarstva. U pitanju je zakon o finansijskoj podršci porodice sa decom, koji je nov i primenjuje se od 1. jula 2018. godine. Neke od ključnih izmena, odnosno novina u zakonu, jesu da će se nadalje isplata naknade, neto naknade zarade, vršiti direktno na račun korisnika od strane nadležnog ministarstva. Zatim, takođe, ključne izmene su širenje kruga korisnika prava na različite vidove finansijske podrške porodici sa decom, povećanje nominalnih iznosa različitih vidova novčanih naknada korisnicima koji to ostvaruju. Dakle, takođe, pomenula bih značajnu i ključnu izmenu, a to je da će mišljenje o zdravstvenom stanju deteta za ostvarivanje prava na osnovu rada radi posebne nege deteta donositi, odnosno razmatrati Komisija Fonda penzijsko-invalidskog osiguranja. Očekuje se poseban pravilnik o odsustvu sa rada radi posebne nege deteta. Takođe, očekujemo i podzakonska akta kako bismo primenjivali ovaj zakon. Tokom sledeće nedelje najavljen je program od strane ministarstva koji ćemo preuzeti i dobiti, preko kojeg će se raditi. Sve potrebne informacije će se dobijati u uslužnom centru gradske uprave na šalterima 12 i 13, kao i u samom odseku za poslove društvene brige o deci. U Pirotu takođe postoje parovi koji su se do sada obraćali za pomoć, finansijsku pomoć što se tiče vantelesne oplodnje. Kao što ste malo pre pomenuli, tu su i privatne klinike koje rade i znamo da su ti procesi uglavnom više od 3.500 evra. Kako i na koji način parovi koji žele, kome mogu da se obrate i na koji način sve lokalna samouprava, čak možda i kroz neki razgovor, može da pomogne ovakvim parovima i da ih uputi gde oni mogu da prosto i reše problem steriliteta koji zaista u Srbiji prethodnih godina jeste povećan. Ovako, sa nivoa Republike, dakle, ostvaruje se pravo na vantelesnu oplodnju. Pre svega upućujemo građane da pokušaju da ostvare o trošku države ovo pravo. U suštini, dakle, mi smo imali konkretno, recimo, u 2016. godini negde oko 36 zahteva, u 2017. i 39 zahteva, tako da je to neki prosek podnetih zahteva za ostvarivanje prava. U proseku oko 60% njih ostvari pravo na iznos od 30.000 dinara s obzirom da koriste pravo o trošku države na odlazak na vantelesnu oplodnju, a ostalih 40, ajde da kažem, otprilike procenata koristi, odnosno odlazi u privatne klinike kako bi obavio ovaj proces vantelesne oplodnje. Imamo vrlo dobru saradnju, kako da kažem, i sa Republičkim fondom za zdravstveno osiguranje filijale u Pirotu, tako da smo stalno u nekoj
saradnji i razmenjujemo, dakle, iskustva, upućujemo jedni na druge građane, tako da mislim da se zaista veoma efikasno ostvaruje ovo pravo na nivou naše samouprave i mislim da su građani, rekla bih, da su zadovoljni po pitanju procesa i postupka i efikasnosti ostvarivanja prava. Zaista je brza procedura, vrlo brzo dobiju sredstva i mogu da se upućuju tamo gde treba u klinike radi obavljanja vantelesne oplodnje. Nadice, takođe ono što je važno jeste da je država i ušla u proces da se ne finansira samo vantelesna oplodnja za prvo dete. Koliko je i to važno? Pa znate kako, oni stalno menjaju, kako da kažem, unapređuju zakon. Dakle, za sada još uvek aktuelno tri pokušaja vantelesne oplodnje, u proceduri je da bude za dva deteta. Takođe imaju još neke izmene zakona, ali o tome svakako smo na vreme informisani, kažemo vam upravo izbog dobre saradnje, a izbog toga što moramo da pratimo republičke zakone kako bismo prilagodili i na lokalnom nivou. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Poštovani gledalci, imali ste priliku da čujete šta sve lokalna samouprava radi, svakako u saradnji sa državom što se tiče vantelesne oplodnje. Inače, poslednje informacije govore da u Srbiji više od 400.000 parova ima problem sa sterilitetom, odnosno obraća se prosto nadležnim institucijama kako bi ušli u proces vantelesne oplodnje. Za ovo uključenje, evo, mi se nadamo samo da će kada sledeći put budemo govorili o ovoj temi biti još više beba koje su izašle iz procesa vantelesne oplodnje, ali i onako, tako da se nadamo da će se i povećati broj dece u Srbiji.